Danas u našoj emisiji Dobar primer je Đorđe Blešić. Diplomirao je sad nedavno, 30. septembra 2022. godine, u svojoj 24. godini na vrlo prestižnom fakultetu, Elektrotehničkom fakultetu u Beogradu, sa ocenom 10. Čestitam ti na tom uspehu i odmah te pitam koliko je to tebi bilo teško ili lako. Pa hvala vam. Zahtevao je fakultet zaista dosta truda i rada, učenja, naročito u ispitnim rokovima, tad se učilo i po 14 sati na dan efektivnog učenja, tako da nije bilo lako, može se reći. Diplomski sa desetkom i ostale si godine prošao sa visokim prosekom 9,6, čini mi se tako nešto, tako sam ja informaciju tako dobila. Tako je, da, između 9,4 i 9,6. Dobro, šta ti je bio diplomski rad? Jesi ti to birao sam prema nekom usmerenju koje ćeš posle da biraš ili šta si radio za diplomski? Diplomski rad sam radio u firmi na kojoj sam bio na praksi. Dakle, firma je Elsys Eastern Europe i naziv diplomskog rada je bilo projektovanje napredne JTAG kontrolne kartice. E sad, tu je ideja da se ona koristi u toj firmi za verifikaciju i testiranje uređaja koje oni proizvode. Dakle, pošto su se elektronski uređaji razvili mnogo u prethodnih 20-30 godina, došlo je do poteškoća prilikom njihovog testiranja, jer prosto ima previše komponenti, nekim čak ne može ni da se priđe nekim komponentama, njihovim interfejsima. I onda je napravljen standard, taj standard se zove JTAG, i on omogućava da se uređaj testira bez nekog fizičkog kontakta sa komponentama. Tako da sam taj diplomski odradio u firmi Elsys. 3 mjeseca sam bio na praksi i tu sam projektovao i pripremio za proizvodnju karticu koja služi da omogući testiranje uređaja koje oni proizvedu uz korištenje računara. Dakle, imaju računar, na njemu određenu aplikaciju i pomoću te kartice koje sam projektovao mogu da provere da li uređaj ima kratkih spojeva, da li je sve u redu nakon proizvodnje. Pa to je nešto novo, kao da je neka inovacija u tom procesu koji su oni koristili. Jeste novo, to je zapravo treća verzija kartice izrađena kod njih. Prve dve su imale neke ograničenja, zauzimali su previše memorije mikrokontrolera, nisu mogli da vrše testiranje na dovoljnoj brzini, tako da je ovo treća verzija koja je bila nešto novo što je kod njih rađeno u firmi. I kako si završio fakultet, tako si rešio da nastaviš, da studiraš, odmah si upisao master? Da, upisao sam master na smeru energetska efikasnost, isto u ETF-u u Beogradu. Dobro, sad kad se kaže energetska efikasnost, mi imamo neki pojam o tome i za one neke popularne, ne znam, priče koja je sad naročito popularna kako je počela energetska kriza, svetska i tako dalje. I da li to što ti si upisao ima ikakve veze? Ima, da. Mislim, na smeru ima mnogo izbornih predmeta, pa sad zavisi kako ko želi da se usmeri, ali između ostalog postoje energetski efikasni sistemi osvjetljenja, pametne zgrade, energetski efikasni elektromotorni pogoni, sinhrone mašine, neki novi pretvarači novih generacija koji također teže što veće efikasnosti i sl. Dobro, a koliko je to primenjivo? Mislim, pretpostavljam da bi trebalo da bude primenjivo u praksi. Jeste, da, vrlo je primenjivo. Svaki od tih predmeta i profesori i asistentice se trude da nam predoče neka praktična znanja koje ćemo mi moći da iskoristimo kasnije u praksi i na poslu. Dobro, u praksi na poslu meni se čini da se ipak to odnosi da je vrlo ograničen broj korisnika ili tako dalje. Kad govorimo, ne znam, i o pametnim zgradama i tako, njih ima vrlo malo u odnosu na broj stanovnika, recimo u Srbiji. Ima ih malo, ali to je sada u povoju i vremenom teži se tome da ih bude sve više i pametnih zgrada i električnih automobila i sve se to izučava na tom smeru. Dakle, jeste da je sada nema puno korisnika, ali u narednih 30-40 godina bi trebalo da ih bude što više, a mi smo mladi i na nama je da dovedemo do toga da se ti sistemi mogu primeniti na što više korisnika. I to je bez dileme budućnost? Jeste, da. Mislim, u energetskom i svakom ovom smislu. Jeste, da. Velike su tu investicije, velika su znanja, mnogo ljudi je uključeno u to, tako da to je budućnost. Dobro, a zaposlio si se, u pripremi za ovaj razgovor sam ja tebe pitala te neke detalje, pa si se zaposlio 11 dana pre nego što si diplomirao. Da.
Da li ti je posao ponudila firma u kojoj si radio taj rad, odnosno u kojoj si bio na praksi, ili si se zaposlio na neko sasvim drugo mjesto? Pa u firmi na kojoj sam bio na praksi sam bio od marta do juna. Oni su mi također ponudili posao, a firma u kojoj trenutno radim mi je ponudila posao sredinom marta, nedjelju dana nakon ove firme na kojoj sam bio u praksi. I onda sam bio u dilemi gdje ću ići da radim, jer ova firma na kojoj sam bio na praksi je u Beogradu, u Airport City-u, i nekako mi je bliže, bolja konekcija s fakultetom, sa društvom iz Beograda. Ali je firma u kojoj sam trenutno u CTF razvojnom centru u Novom Sadu, oni ipak izučavaju ono zašto sam se ja spremao svoje godine na fakultetu. Dakle, radi se električna vozila i to je moja velika ljubav. I onda je prevagnulo ipak to da odem u Novi Sad u CTF, iako je dalje od fakulteta i potrebno je putovati. A ova praksa je izgledala kao baš radno vreme? Bio si baš kao zaposlen dok si bio na praksi ta tri mjeseca? Da, radio sam znači 8 sati na dan, 5 dana u nedelji i tako 3 mjeseca. A to si mogao da radiš na tom svom projektu kartice koji si naveo, ili si radio još nešto pored toga? Radio sam taj projekat. Uh-huh. Oni su taj projekat pripremili za mene i to su mi dali tamo kad sam došao. Naravno, imao sam mentora. Ljudi su kasnije pregledali to što sam ja odradio, da li je to spremno za proizvodnju i slično. I da. Da li ljudi s kojima si tamo radio su školovani isto kod nas? Jesu, da. Neki na FTN u Novom Sadu, neki na ETF u Beogradu. Ima poneki kolega iz Niša, ali svi su kod nas školovani. Uh-huh. I da li sarađuju i ta tvoja firma u kojoj si išao na praksu, uh-huh, koju sada radiš, da li sarađuju sa nekim stranim firmama, bilo kom da, obliku? Da, uglavnom su im klijenti strane firme. Tu gdje sam bio na praksi u Elsisu, njima su recimo Apple i Schneider najveći... Poznate firme, skroz. Da, i kupci. A u firmi gdje sam sada, oni rade sa Mercedesom, BMW-om, Porsche-om, Maseratijem i sličnim firmama. Uh-huh. A šta ti konkretno radiš sada i šta ta firma uopšte radi recimo za Mercedes sada? Dakle, razvojni centar u Novom Sadu, CTF-a, ima za cilj da projektuje sisteme napajanja za električna vozila koji će se primenjuju za nekih 3 do 5 godina u vozilima koji će tada da se proizvode. Dakle, mi tamo projektujemo invertore i DC-DC konvertore koji će da uđu u proizvodnju za nekih 3 godine. I prosto u Pančevu se trenutno izrađuje fabrika CTF-a u kojoj će se proizvoditi invertori. Oni tamo imaju već oko 1500 zaposlenih koji rade na motorima i nekim mikroprekidačima, a sad imaju za cilj da izgrade i treću fabriku gdje će se praviti invertori koje mi projektujemo u Novom Sadu. Šta je neophodno da bi se električni automobili vozili i po Srbiji? Pa neophodno je da prvo da se postavi što više punjača, i to brzih, da punjenje traje nekih 15 do 30 minuta, a ne da se čeka po 4-5 sati. Ali da bi to sve imalo nekog smisla, potrebno je da se obnovljivi izvori energije razviju što više. Jer nema mnogo smisla da vi vozite električni auto, a da struju dobijate iz termoelektrane, koja ponovo zagađuje. Dakle, suština je da se paralelno sa električnim vozilima razvijaju i prvenstveno vetroelektrane i solarne elektrane, kako bi jeli to sve bila ta čista zelena energija. Uh-huh. Sad ovako, sasvim laički, a ovo što se zove hibridni, uh-huh, motori, da li to jeste neka vrsta mešanog i na ovaj i na onaj pogon ide? Jeste, malo da. Mislim, malo... postoji mnogo vrsta hibrida, rednih, paralelnih, ali da, u suštini ima SUS motor i ima motor ima elektromotor. Mislim da je najperspektivnije trenutno hibrid sa vodonikom. Dakle, ima motor koji se goreva vodonik. Ima još da vodu. Da. I ima da još jedan elektromotor jeli, na struju, i mislim da je to trenutno i kod nas primjenjivo. Jer, da li je to prihvatljivije kod da, nas? Da, kod nas mi i dalje nemamo dovoljno razvijenu infrastrukturu da bi se vozila čista električna vozila, ali za neke hibridne varijante mislim da je to primjenjivo kod nas. Da li si tokom studija imao praksu i još, vjerojatno jesi, na nekim... u nekim drugim firmama, i da li si se susretao sa još nekom vrstom tog posla kojim se ti baviš ili možda ne baš? Šta je bilo još obavezno da obiđete? I da li se na elektrotehničkom, kada se bira smer? Nema. Smer se bira na drugoj godini i tad sam odabrao energetiku, a nakon toga više nema biranja. Biraju se predmeti koji mogu biti sa dve katedre.
Jedna je elektroenergijski sistemi. Oni se dakle bave prenosom električne energije od elektrana preko dalekovoda sve do korisnika, a druga katedra je energetski pretvarači i pogoni. I ja sam uglavnom birao predmete sa ove druge katedre gdje se oni bave pretvaračima, motorima, generatorima i sl. Pitala sam da li si još se susretao sa nekom vrstom industrije, tako da kažem. Da, išli smo u obilazak. Obilazili smo fabriku transformatora u Ripnju, obilazili smo Čibuk 1, vetropark. I mislim da je to od obilazaka. Išlo se i obilazak fabrike Schneidera u Čačku, ali tad sam ja bio na praksi u Elsisu pa nisam otišao. Uglavnom nas je omela korona, pa onda nismo imali obilaske u drugoj i trećoj godini, pa šta smo stigli u četvrtoj i to smo obišli. A pored toga sam radio i na fakultetu kao laboratorijski demonstrator. To mi je bila na neki način praksa. Da. Mi se nalazimo sada u prostoru tvoje osnovne škole u Novoj Pazovi, Rastka Njemanj, Sveti Sava, u svečanoj sali. Ali tvoje osnovno školovanje nije bilo baš tipično, ovdje si proveo 6 godina, tako? Da. Pa nakon provedenih 6 godina ovdje me je razredna koja mi je tad predavala matematiku Mileva, ona mi je preporučila da nastavim dalje školovanje u oglednom odjeljenju pri matematičkoj gimnaziji. Pa sam tako 7. i 8. razred završio u matematičkoj gimnaziji u Beogradu. Dobro, bio si vjerojatno sjajan iz matematike, čim te profesorica matematike preporučila. Jesam, da. Mislim, ona me je upoznala u 4. razredu na okružnom takmičenju iz matematike i tu sam ja osvojio 3. mjesto i onda je ona rekla da ću biti njen đak i u 5. razredu me je uzela u svoje odjeljenje. I u 5. razredu sam osvojio 100 poena na okružnom takmičenju, maksimum. To je bila prva nagrada. I u 6. sam osvojio 3. nagradu, isto na okružnom takmičenju iz matematike. I onda prosto u 7. sam nastavio u matematičkoj gimnaziji. Kako je to izgledalo u matematičkoj gimnaziji? Mislim, kako su formirali ta 7. i 8. razred? Jel to su ti bili samo kolege iz Beograda ili iz nekih raznih strana Srbije, kako si išao? Ali to pri matematičkoj gimnaziji, u zgradi matematičke gimnazije? Jeste, da, u zgradi matematičke gimnazije polagao se prijemni, formirana su 2 odjeljenja. Uglavnom su bile kolege iz Beograda, sad mi na pamet pada bio jedan kolega iz Niša koji je živaju u Beogradu, ali je došao na školovanje 7. i 8. razred u Beogradu. Kako se ti sećaš tog perioda? Ti si bio mali i putovao si iz Nove Pazove. Jesam, da, putovao sam, pa onako, bilo je malo i naporno. Sećam se da sam išao autobusom u 6.20, a vraćao se uglavnom onim u 3.20 za slankamen što je išao. Sam, da. Bilo je to 6 časova matematike nedeljno, fizike ne sećam se, mislim da je bilo 4. Tako da, eto, bilo je naporno, ali se steklo i mnogo znanja i prosto doprinjelo je svemu ono što je dalje slijedilo. I dobro si se snašao tamo, bio si odličan đak. Jesam, da. Dobro, svaka čast. Posle tih 7. i 8. razreda upisao si? Upisao sam 5. beogradsku gimnaziju u prirodno-matematički smer. I kako si tamo prošao? Odlično. I tamo je bilo odlično, da. Mislim, tamo je stvarno bilo super i nastavnice matematike i fizike su bile zaista korektne i pune znanja. Bile su tu da mi pruže podršku. Razrednji je također ostao kao jedna vrlo fina uspomena. S njim se i dalje čujem, družim. I veroučitelj je na mene ostavio jedan vrlo pozitivan utisak. Možda i on najlepša figura iz srednje škole koja mi je ostalo usrećenje. Da, baš lepo. Putovao si sve vreme? Da, putujem znači od 7. razreda, pa evo do sad, samo sam sad promenio grad. Dobro, nekako ti je bliže ovdje bila matematička gimnazija, nije daleko od stanice autobuske, ali 5. je na Tašu, tako da menjaš gradski. Pa dobro, do 5. sam išao 65-icom, 77-icom, sve se to svodilo na nekih sat vremena, malo više, tako da... Da. Nije velika razlika. Dobro. I se družiš sad sa društvom iz Nove Pazove i škole možda i sa beogradskim društvom? Uglavnom iz... Jel ste u kontaktu? Uglavnom iz Beograda. I srednje škole i sa fakulteta. Dobro, imali ste ono maturske večeri kao gimnazijalci. Imali ste... Dobro. I na fakultetu ste imali vremena. Mislim, elektrotehničari, mislim, studenti elektrotehnike su posvećeni svojim studijom, otprilike kao medicinari. I vi ste onako, to znamo mi što smo studirali nešto drugo, s vama nema tu mnogo vremena. Da, mislim, pa stalo ste nešto zauzeti, imate predavanja ozbiljna, ne ono kao došao sam pa... Vremena ima između januara i februara možda 3-4 dana i nakon februarskog roka možda nedelju dana prema što počnu predavanja. I tad smo se družili,
I onda sad na leto zavisi ko kad završi, da li u julu, avgustu, nakon toga ostaje slobodno vreme za druženje i ostale aktivnosti. Dobro. Elektrotehnički fakultet u Beogradu si upisao na budžet. Da. Što je isto odlično. I da li si se nešto posebno spremao? Da li si dodatno uzimao neke časove? Nisam, zato što je moja ideja bila da upišem fizički fakultet. I to mi je bila želja i nastavnica u petoj gimnaziji mi je preporučila da upišem fizički fakultet. E sad, fizički fakultet nije mnogo tražen i maltene sam imao dovoljno bodova samo iz škole. Tako da, upisao bi lako, da. Da. I onda na inicijativu roditelja sam uopšte polagao prijemni na ETF-u, i spremao sam prijemni 4 dana. Ozbiljno? Da. Mislim, polagao sam fiziku. Nastavnica mi je dala neku zbirku prijemnih zadataka. Prvi dan sam prešao zbirku, drugi i treći dan sam ponavljao formule i gledao po internetu ono što sam zaboravio. I četvrti dan sam ponovo prešao zbirku. I na fizici sam bio 7. A na ETF-u sam upao na budžet. Bio sam tu na granici, ali da, upao sam. Sa 4 dana pripreme, mislim, da. Svaka čast. I onda sam razmišljao koji ću fakultet da upišem, ali nekako mi je ETF ostavio lepši utisak čitavog tog organizacije prijemnog i slično. I primetio sam da imaju smer fizička elektronika. I tad mi je bila ideja da ću upisati taj smer na drugoj godini. Međutim, nakon što sam završio prvu godinu, odlučio sam se za energetiku. Eto, nama u backgroundu škole, pričamo da, u školi, da. Ovde živakno, sad je zvonilo. Dok djaci ne izađu, to će se malo čuti. Htela sam da te pitam još, kad se odlučio, pa da, sad se u stvari objasnio da si elektrotehnički odlučio posle, prvo si hteo fiziku, pa onda elektrotehniku. I da li si ikad uzimao časove, mislim, bilo čega u školi? Kad sam išao u matematičku, sam uzimao kod profesora Gorana iz Nove Pazove. Kod njega sam išao nekoliko mjeseci na časove i to je to. Dobro, dobro. Zahvaljujući uspehu na studijama i zapaženim rezultatima, već si pomenuo da si bio demonstrator na fakultetu. To ti je možda neki prvi korak ako ćeš da praviš neku akademsku karijeru. Da li o tome uopšte razmišljaš da budeš nekad možda profesor na fakultetu? Pa razmišljam, mislim, vidjet ćemo kuda će sve to otići. Da li će biti otvorenih pozicija, da li će ja tad biti zainteresovan više za industriju ili akademsku karijeru. Trenutno idem ka industriji, pa ćemo vidjeti. Dobro, ali paralelno ideš na master studije. Idem, da, ali ipak nije to, nije ka asistentskoj karijeri, više je samo master. Dobro. O doktoratu ću razmisliti. Dobro, da. Za koje predmete si bio demonstrator? Da li za ono što energetske baš... pretvarače 1, 2, sinhrone mašine i električne mašine. To je u vezi onoga što si posle birao i što radiš? Ili... Jeste. Uh-huh. Usko vezano. Dobro, dobro. Rekao si da se baviš u neko slobodno vreme nekim projektima koji su, kako si rekao, popravka elektronskih uređaja i izradu manjih elektronskih projekata. Šta to znači manji elektronski projekat u tvom slučaju? Pa dakle, imam tu neku Arduino platformu koja sad se koristi za primjenjivanje raznih senzora bezkontaktnog paljenja, kontrole svetala, da, tako nekih kućnih uređaja, nekih manjih motora i eto tako nešto primjenjivo u svakodnevici. To umeš sam da napraviš kao za svoju sobu, kuću. Jesi napravio? Jesam, radio sam dosta tih manjih projekata, a što se tiče popravke, to su uglavnom tako neki kućni uređaji, usisivači, faks, mašine, televizor i tako nešto slično. Kad se pokvari u kući, onda da mogu da čačkam. Pa blago tvojima. I poznanicima, i prijateljima. Jel da? Svi se obraćaju. Da. Pogotovo za slušalice, to je nekako... Kad se pokida kabel na slušalicama, to je onda... Pa jeste problem, da, niko to, da. Dobro. Nije ti to strano, znači ne baviš se samo hardverom u visokim pozicijama, mislim tamo gde radiš i nešto, da je mnogo složeno, ovo su vjerojatno jednostavnije stvari. Pa jeste, da, ali tako da se pusti malo mozak na pašu, da se radi nešto praktično i tako, da. Zanimljivo je i to. Dobro, ne bežiš od toga. Da. Dobro, koliko imaš, dobro, rekli smo, imaš malo vremena, pomenuo se čak na fakultetu učio po 14 sati dnevno. Da. To je nevjerovatno. Mislim, znači da si imaš koncentraciju 14 sati dnevno. Pa da, mislim, to su uglavnom bili zadaci. Dakle, zavisno od ispita postoji teorijski deo, postoje zadaci.
i kad radim zadatke, ja pustim muziku u pozadini i onda nije problem da se uči po ceo dan. To je stvar navike. Da. Ali to je u ispitnim rokovima, dakle januar, februar i posle jun, jul. Nije baš svaki dan tako, ali učilo se. A šta napad. Slušaš uz kad to? Uglavnom metal i rock. Aha. Što strane, što naš. Od stranih, recimo, Hladno pivo i Jazru. Znači, uopšte nije instrumentalno, to baš ima mnogo teksta i to teksta sa značenjem. Ima, mislim. Da. Dobro. I ne smeta ti to? Ti ne možeš da slušaš tekst i da radiš... Čitao sam ja neke studije da je klasična muzika bolja za učenje. Jer to smo svi čitali, da. Ali u praksi mi se ne čini da je tako. Ali, mislim, ovo ne možeš da slušaš da ne čuješ tekst. Pa da, ali zato je slušam kada radim zadatke, vežbe. A kada čitam teoriju, kad baš treba neka koncentracija da se nešto memoriše, tad nisam slušao ništa. Dobro. Da. Da. Da, pa dobro. A da li se preslišavaš tu teoriju kad radiš? A ne, nisam se nikad. Pa kako se proveravaš? Da li si naučio? Pa teoriju nikako nisam proveravao. Čitam je koliko puta stignem i to je to. Da. Ne odgovaraš na pitanje i ništa tako? Mislim, ne, preslišavam se, nisam gledao teorijske pitanja s rokova, nego prosto pročitam teoriju 5-6 puta i to je to. Jesi tako učio i kada si učio recimo istoriju u gimnaziji? Da. Samo pročitaš pa... Pa da, pa šta bude. Mislim, već nakon 5-6 čitanja se ima osjećaj da li se vlada materijom ili ne, pa nemam potrebe da sad idem redom i preslišavam se. Dobro. Da li si se bavio nekim sportom, nekim aktivnostima koje nemaju veze sa onim što si studirao? U osnovnoj školi sam se bavio borilačkim veštinama. Trenirao sam judo 3 godine i realni aikido oko godinu dana. A onda, kad sam krenuo u matematičku gimnaziju, sam morao da prestanem sa tim i prosto nije bilo dovoljno vremena. Putovao sam, učio sam, svirao sam gitaru. Tad počeo u 5. razredu osnovne škole. Kad sam osvojio tu nagradu na okružnom takmičenju, mi je kao poklon data gitara. Lepo, i tad sam počeo da sviram. Sviraš još uvek? Sviram još uvek. Sad to je sve išlo sa prekidima, u skladu sa obavezama u školi, na fakultetu. Klasičnu gitaru sviraš? Ne, električnu. Aha. Klasičnu sam svirao do srednje škole, a onda sam u srednje kupio električnu i od tad sviram uglavnom električnu. Sam? Ili si u nekom bendu? Sam. Svirao sam u nekom bendu u srednjoj školi, ali sad sam. Dobro. A kako izgleda tvoja zabava, na primjer? Da li stigneš da izlaziš nekim društvom, bilo ovde, bilo u Beogradu, kako se... Relaksiraš, odmaraš, da li putuješ negde, letuješ, da li ne znam šta god. Slušaš muziku, to si već rekao, ali to dok učiš, da li slušaš? Da. Mislim, kako se odmaraš? Pa slušam je i kad se odmaram, odmaram se sa... Istu vrstu muzike ili? Da, istu. Odmaram se i sa društvom, šetamo po gradu, gledamo filmove, idemo u bioskope i slično. Uglavnom je to neko druženje s kolegama s fakulteta ili srednje škole i to mi je neki vid relaksacije. Dobro, i to se družiš sa generacijom. Dobro, sad ovi fakulteta, to su ti kolege, mislim, ali možda družiš ti sa nekim ko nije sa elektrotehničkog fakulteta? Pa družim se, da, ali uglavnom smo svi tu nekih, generacije smo svi. Dobro, imate razumevanja, mislim, ono nije. A što misliš uopšte o svojoj generaciji, ovako, koliko ste perspektivni, koliko ste vredni, koliko ste zainteresovani za razne poslove? Tako ima različitih stavova o tome. Pa mislim ti da sam perspektivni. Ti si 98. A ja sam, da. Da. Ja mislim da smo perspektivni sad. Deluje mi i kolege koje znam da zaista imaju želju da uče, da primenjuju to znanje u praksi i da se trude. Tako da meni delujemo kao perspektivna generacija. Dobro. Da, pa dobro, ovi tvoji su elektrotehnici, to sigurno. Da. Dobro. Kako vidiš sebe, na primjer, kroz nekih 10 godina? Šta bi želeo ili možda šta ti u planu ili šta bi želeo da postigneš u tih nekih 10 godina? Pa na karijernom planu bih želeo da napredujem što više, po mogućnosti da razvijem neka napajanja ili neke koncepte koji će doprinijeti razvoju električnih vozila u celini i da prosto obezbedim porodicu za neki normalan život. A na ličnom planu bih želeo da, eto, da nađem devojku, da se oženim i osnovim porodicu. To je, dobro. To je u nekom planu. Dobro, hvala ti na ovom razgovoru. Želim ti sve najbolje i da ti se ti planovi ostvare. I možda kad doktoriraš ili šta, ja znam, napraviš nešto epohalno u sferi električnih automobila ili dovedeš ovde, onda ćemo da se vidimo ponovno. Hvala vama na pozivu i na lepim željama.